način, opet će za neznano koliko vremena pasti na samrtnu postelju i rastati se od ovoga života. Daleko veće čudo od onog vidljivog telesnim očima je naša hrišćanska vera, koja daje nadu svakom ko je spreman i mudar da shvati da je sve zemaljsko prolazno i bezvredno, a da se ono večno dobro nalazi na dohvat svakome ko odluči da se pokaje i promeni. To znači da bi najpre trebalo da tražimo oproštaj od Boga za sve svoje grehove i životne greške, a onda i od bližnjih koje smo povredili i da sasvim promenimo život. Da u skladu sa molitvom, tamo gdje je mržnja sejemo ljubav, gdje je razdor slogu, gdje je vređanje praštanje. Jer kada praštamo, onda se nama prašta. Kada dajemo, onda dobijamo, a kada umremo, onda se rađamo za život večni. Zato je neuporedivo veće čudo iscelenje besmrtne duše čovekove, a ono se dobija jedino pokajanjem i izmirenjem sa Bogom kroz iskrenu temeljnu ispovest, molitvu i pričešće. Isceljenje duše vraća čoveka večnom životu u carstvu Božjem i zdravlju koje nikada ne prestaje, a tog zdravlja nema bez zajednice sa Hristom životodavcem, lekarom i isceliteljem duša i tela naših. Zato vratimo se u zajednicu sa Bogom danas, jer danas je dan spasenja, sutra nije u našoj ruci. Dobrota Hristova je zdravlje. Njegove su rane lek, krv njegova izlivena na Golgotu je život večni. On je klinika našeg spasenja, on je stvarnost u kojoj Bog ima zadnju reč.